Se decidi smalci ti mami na energija. Već sam kao nova, verujte mi, znači, ozdravila sam samo što sam je videla. Znači, ovo mi je lek za sve. Bilo je jako emotivno videti taj susret i te zagrljaje. To su majka i djeca, pogotovo nas gde mi smo toliko... Toliko smo vezane jedna za drugu od rođenja za to. A ja sam sanjala inače pre dva dana, tri noći za redu sam sanjala kako ona ulazi ovde, okunem se. Sanjala sam kako ulazi u zadrugu. Tako da, kao da ste pročitali misli. Malo sam se i ja rastužio kada ste plakale. Verujem, ali nemojte. Ovo je sve, ovo je više... Bilo su bile suze radosnice, jer bi se videli i dodirnule posle, eto, tri meseca. Nikad nisu bile toliko odvojene. Luna, reći ću ti još nešto za kraj ovog razgovora. Ne smeš nikome od zadrugara reći šta se u vrtu večeras dogodilo. Neću. Zapamti, nikome, Luna. Obećala, neću, sigurno. Ne zaboravi da svuda postoje kamere. Znam. I da čak i kada mislite da vas niko ne čuje i ne vidi, sve se vidi i čuje. Znam. Neću, obećavam, sigurno neću. Meni je ovdje nenak bilo dovoljno da znam ja da sam je ja videla. Ne zanima me niko. Hvala puno još jednom, do neba. Hvala.